Dragi prijatelji, dobro vi nama došli u 19. slagalicu u 87. ciklusu. Nadamo se da ste se udobno smestili i da ćete uživati u našem društvu i naravno u društvu naših takmičara večeras. A oni su Aleksandar Savić, pobednik iz prethodnih slagalica. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste večeras? Odlično. Ovo je iz emisije u emisiju sve iz emisije bolje. U emisiju sve bolje, bolje. Ovo je vaše sedmo učešće? Sedmo učešće, da. Znači, večeras još možete da se družite sa nama u pretakmičenju, više ne. Tako. Bilo pobeda ili poraz? Pa sve jedno. Pa nemojte sve jedno, bolje pobeda nego pa, poraz. Pa naravno, tako. Bolje, ali to zavisi koliko je meni, toliko i od protivnika. Tako je. Ja vam želim mnogo sreće večeras u svakom slučaju. Hvala puno. A njegov protivnik, naš crveni takmičar, zove se Predrag Kuhobat. Dobroveče, Predraže. Dobroveče. Kako ste? Dobro. Jeste spremni za takmičenje? Uglavnom. Znate da ćete se i sutra svakako družiti sa nama kako god bilo? Na moju sreću. Da. A recite nam nešto o sebi. Inženjer elektrotehnike, radim u telekomunikacijama, oženjen, dvoje dece. Oni sad gledaju? Verovatno. Dobro. Ja vam želim mnogo sreće. Vi ste, kao što sam rekla, crveni takmičar. Izvolite. Dragi prijatelji, idemo na prvu slagalicu odmah. Da vidimo sada koja slova bira Aleksandar. Izvolite. Hvala. Stop. Slova su stop. T. Stop. O. Stop. SP. Stop. Stop. A. E. Stop. PA. Stop. Stop. RV. Stop. Stop. KT. Vreme. Vreme nam je isteklo. Aleksandre, šta kažete? Probaću 12. Svaka vam čast. Predraže? 8. 8. Da čujemo Aleksandra. Pretpostavka. Pretpostavka. Vaša? Popravke. Ovo je bila i naša reč. Vama dodatni poeni, Aleksandre. Idemo na drugi deo igre da vidimo koja su Predragova slova. Izvolite. Stop. Slova su MT. Stop. Stop. TS. Stop. OŠ. Stop. LN. Stop. Stop. OS. EI. Vreme. I da vidimo ko sada ima dužu reč. Predraže. Probaću 11. Svaka čast. Takođe. Takođe 11. Ali dajemo šancu Predragu. Osmišljenost. Osmišljenost, a vaša? Takođe. Ista. I naša je ista, ali ovoga puta dodatni poeni idu Predragu. Takmičari su nam bili odlični u slagalici. Da vidimo ko će dobiti više poena u igri Moj broj. Izvolite, birate brojeve. Hvala. Aleksandre. Stop. Stop. 463. Stop. Možete koristiti stop. Brojeve 5, 2, stop. 5, stop. 7, stop. 15 stop. I 100. Vreme.
Možemo li da prekinemo? Imate li tačne brojeve? Aleksandar, ja imam. 462. Ne, onda nastavljam. Dobro, dakle, čuli smo da Aleksandar ima tačan broj. Šta vi kažete? 462. Izvolite, Aleksandre. Otvorena zagrada. 100 minus 7. Zatvorena zagrada. Puta 5. Minus 2. To je to. Vama 10 poena. A mi smo računali upravo isto tako. Sada je vaš red, predraže, da birate brojeve. Izvolite. Stop. Stop. Lepo. Stop. 56. Stop. Možete koristiti brojeve 6. Stop. 5. Stop. 6. 9. Stop. 10 i 75. Vreme? Možemo da prekinemo? Ovo je bilo brzinom svetlosti. Ovoga puta Predrag ima prednost. Izvolite. 10 puta 5 plus 6. To je to, a mi smo računali isto tako. Razlika je ista i posle prve i posle druge igre iznosi svega 2 poena. Da vidimo da li će se nešto promeniti u igri korak po korak. Vaš prvi korak, Aleksandre, danas glasi. Koristi se u kozmetici. Izvolite. Puder možda. Ne, šta vi kažete, Predraže? Talk. Ne, idemo dalje. Takođe i u pozorišnoj umetnosti. Izvolite. Šmink. Ne, Predraže. Senk. Ne, evo treći korak. Imaju je lekari. Aleksandre? Predraže? Maska. Maska, odlično. Odlično, Predraže. Ovo su koraci koji nismo otvorili. Viđa se i na karnevalima. To je bio i Jim Carrey. Može biti zaštitna i lopov je navlači na lice pre krađe. Poeni za vas u prvoj igri, da vidimo da li će biti i u drugoj. Evo prvog koraka. Ima svoju veličinu. Predraže? Dalje. Aleksandre? Možda skalar. Ne, idemo dalje. Ima svoj pravac. Šta kaže Predrag? Vektor. Svaka čast. Pa vama ova igra baš dobro ide. Evo ostalih koraka. Ima svoj smer, ima svoj intenzitet. To je termin latinskog porekla. Matematički je pojam. Njegova oznaka je strelica. Danas smo baš brzo došli do skočka. Prvi ovu igru počinje Aleksandar. Dva skočka, dva pika. Da vidimo. Dva pogođene, jedan nije na mestu. Četiri skočka. Jedan pogođen. Skočko, pik, tref, tref. Tri pogođena. Skočko, pik, tref, herc. To je to. Odlično, Aleksandre. A sada je red na Predraga, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Jedan pogođen nije na mestu. Četiri skočka. Ništa. Tref, pik, pik, herc. Dva pogođena. Tref, pik, karo, karo. Da vidimo. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Tref, skočko, pik, skočko. Da vidimo. Dva pogođena. Imate još jedan pokušaj. Tref, karo, herc, herc. Da vidimo. Ne, jedan pogođen. Aleksandre, šta vi kažete? Tref, zvezda, pik, zvezda. Da li je ova naša kombinacija? Jeste, vama poeni i u drugoj igri skočka. A danas je u igri ko zna zna ovo prvo pitanje. Koju nemačku reč koristimo za sobne papuče? Aleksandre? Pantofle možda. Pantofle. Idemo na drugo. Iz koje zemlje vodi poreklo ples Mambo?
Mambo je? Sa Kube. Sa Kube, tačno, Predraža. Idemo na treće. Kako se naziva jedina nuklearna elektrana u Sloveniji? Brži je bio Predrag? Krško. Ovo je tačno. Idemo na četvrto. Čiji filozof je bio Artur Schopenhauer? Brži ovoga puta Aleksandar? Nemački. Tačno. Peto pitanje za danas glasi. Najmnogobrojnija klasa životinja su? Brži bio Aleksandar? Insekti. Tačno. Evo šestog. Čiji je državnik Bašar el-Asad? Opet Aleksandar? Sirijski. Tačno. Sedmo pitanje za danas glasi. Koji crnogorski pisac je autor romana Svadba? Pitamo Predraga. Mihajlo Lalić. I u pravu ste. Idemo na osmo. Američka glumica Barrymore zove se. Brže bio Aleksandar. Dru. Jeste. Deveto pitanje. Kojoj državi pripada grad Asizi? Aleksandre. Možda Italiju. I u pravu ste. Evo poslednjeg pitanja u igri Kozna zna. Čiji fudbalski reprezentativac je David Silva? Izvolite. Španski. I u pravu ste. Prethodna igra je bila neverovatna, naši takmičari kao da su u finalu. Da vidimo kako će se snaći u asocijacijama. Izvolite. A4. Mrtva. Priroda. Priroda, tako je. Hoćete... Konačno rešenje, društvo. Ne. Predraže. B3. Teatar. B pozorište. Ne. Aleksandre. B4. Nušić. Drama. Ne. Predraže. B2. Smeh. Komedija. Komedija, tako je. Priroda, komedija. Dalje. Bira Aleksandar. V4. Ženska. Ćud ili narav. Ćud. Ćud, priroda, komedija, konačno. Ili dalje? Dalje. Idemo dalje. G4. G4, situacija. Dalje. Birate polje? G1. Neprijatna. Teška. Ne. Izvolite Predraže. G2. Nepodesna. Dalje. Birate ono što je ostalo. G3. Neudobna. Nezgodna. Nezgodna, konačno. Ili dalje? Narav. Narav, tako je. Nečija priroda ili nečija narav, komedija narav i čud ili narav i nezgodna narav. Još jedna asocijacija nas deli do kraja ovog takmičenja, a počinje je baš Predrag. Izvolite. A3. A3, kotlet. Roštilj. Poda. Ne. Pira Aleksandar. A4. Papak. Svinja, svinjski. Tako je, svinja, konačno. Dalje. Idemo dalje, Predraže. B4. Reka. Dalje. Aleksandre. B1. List. Riba. Tako je, svinja, riba, konačno. Ili dalje? Mast, možda. Nije. Izvolite, Predraže. V4. Ivanjica. Možete. Krompir. Pod V. Tako je, krompir, riba, svinja, konačno rešenje. Pečenje. Nije. Otvarate polje. G4. Tisa. Dalje. Možemo dalje. G3. Balaton. Tisa, Balaton. Pod G, Mađarska. Mađarska, a konačno? Svinja, riba, krompir, Mađarska. Možemo gulaš. I dalje. Nije gulaš. Paprikaš. Paprikaš, tako je. Svinjski paprikaš, riblji paprikaš, krompir paprikaš i paprikaš je mađarski specijalitet. I da vidimo na kraju rezultat. Danas smo imali zaista odlične takmičare. Aleksandar je osvojio 168 poena, dok je Predrag osvojio 120 poena. A pošto je ovo sedma emisija Aleksandru, on nas napušta, ali ne ide praznih ruku, dobija poklon. Prvi poklon od RTS-a, izdavačke kuće Prometej iz Novog Sada i zajedničke edicije Srbija 1914-1918. Ova edicija je proglašena na prošlogodišnjem sajmu knjiga za izdavački poduhvat godine, a knjiga iz ove edicije se zove Prokleti sa Zinare, a drugi poklon su rečnici savremeni englesko-srpski i savremeni srpsko-engleski rečnik od izdavačke kuće Prometej iz Novog Sada. Aleksandre,
7 pobjede, znači maksimalnih 7 pobjede, idete u četvrt finale. Jeste zadovoljni? Prezadovoljan. Znači, da mi neko rekao pre dolaska ovdje, meni je zaista bio cilj da probijem tu svoju psihološku barijeru zbog kamera, zbog treme i sve to. Čisto da probam, pa makar... I dobro ste to radili. Okinem u prvoj emisiji, ali eto, desilo se to što se desilo. Iz emisije mislim da sam bio sve stabilni, sam pouzdan i trema je polako odlazila. Ne da je nema, ali uvijek je to prisutna malo, ali mnogo manje nego na početku. Dobro, vi se sad malo odmorite, opustite pa se vidimo u četvrtfinalu, može? Može. Predraže, i vama čestitke, vi ste bili zaista odlični i eto, postoji neka pravda, vi ćete sutra biti naš plavi takmičar. Hvala, ja čestitam Aleksandru. Izuzetan takmičar, želim mu mnogo uspeha u daljem takmičenju. A možda se i sretnete u četvrtfinalu, to se nikad ne zna, Predraže. A ja bih da se sretnemo u finalu. Pa dobro, ali pre... Da. Ali pre finala dolazi četvrtfinale, pa morate postepeno. Ja vam želim sve najbolje u nastavku takmičenja. Dakle, vi ste sutra naš plavi takmičar. Odmorite se, opustite se, pa se vidimo. Dragi prijatelji, eto, vidite kako smo danas imali divne takmičare, pune znanja. Nadamo se da će ih biti još u ovom ciklusu, a vi proverite tako što ćete se družiti sa nama svaki večer. Prijatno.